Ovo je voda vrela. Ovo je voda vrela. Evo ga, Luka pije. Vrela je. Toliko je vrela da ne možeš držiš ruku po njoj. Ali šta je u stvari ovde... Problem. Impozantno. Impozantno je đubre koje mi ostavljamo na svakom korku. Pogledajte ovde. Ne mi, ali... Ali ostali, zato hoću ovo i da snimim. Pogledajte šta je to đubre. I sad to ne bi ništa bilo čudno. To ne bi ništa bilo čudno da nije kontejner ovde. Ali što bi ubacio neku kontejner Coca-Colu kad može da je baci ispod kontejnera? Evo. Eto, pogledaj. Stvarno sramota. Sramota nad sramota. Voda vrela. Ispod Povlena, prema Drini.